zagrljaj, to je lepo, lepo. Ovo je žena koju svi vole, a zagrljaj je njen zaštitni znak. Taj zagrljaj znači jačina svega. Nakon što je posle 13 godina borbe da svoje prevremeno rođeno dete socijalno osnaži i pruži mu adekvatnu pomoć, Leposava Pirgić uspela je da okupi roditelje dece sa posebnim potrebama i osnuje udruženje Zagrljaj. Tu možemo sada, pored boravka dece u našem udruženju, da radimo, znači u izdvojenom učionici individualni rad stručnih saradnika sa našom decom. Imamo isto učionicu gde se može raditi sa fizioterapeutom, masinom i profesorom fizičkog vaspitanja i imamo dvorište. Dece izrađuju pinjate za igraonice, nakit, a roditelji se bave socijalnim preduzetništvom. Jedan vid rada i socijalnog preduzetnika može da doprinese neku finansijsku, znači podršku, ne samo roditeljima, nego i nama iz udruženja. Jer jedan deo mi finansiramo se za komunalne račune koje ipak ovde treba platiti. Nažalost, u obrazovanju inkluzija nije zamišljena, u stvari jeste zamišljena kako treba, ali nije sprovedeno kako treba. Naša deca su fizički prisutna u školama i žao mi je što nema tih profila po školama, jer naša deca koji su završili defektologiju ostaju u Beogradu, u Valjevu se ne vraćaju jer nemaju zaposlenja, a nama te struke dosta znači. Nama je i jako potrebno sve više i više defektologa, psihologa i logopeda, kao i specijalni pedagoga, profesora fizičkog i fizioterapeuta. Mi smo došli na ideju u saradnji sa našom sugrađankom Marinom Tadić, poznatom VIP pevačicom, i sa Sportskim savezom za rekreativni sport osoba sa invaliditetom, da osnujemo školu sporta za decu sa smetnjama u razvoju, koja će se održati u Omni centru u narednom periodu. Ta škola sporta će biti besplatna i deca će moći da koristi 4 puta nedeljno po sat vremena, kroz individualni grupni rad, sa raznim sportskim rekvizitima i sportskom opremom koje smo, zahvaljujući Marini i Sportskom savezu za rekreativni sport, dobili na poklon, a i mi ćemo učestvovati kao roditelji, skupit ćemo jedna određena sredstva da dokupimo šta im je još potrebno. Deca prosto obožavaju radionice. Šta najviše voliš da radiš ovde u pinatu? Volim pre, da trtam i to. A kako se pravi pinjata? Pa na balansu lepo novina. Osim korisnika usluga u udruženju Zagrljaj, priključila su se i deca volonteri, čije pomoć nekada zaista neophodna. Kad treba nešto da na primjer, da se donese, a oni ne mogu, pa i mi donesemo. Pozivam sve i mlade i stare da dođu ovde, da pomognu, da prinesemo ovoj deci, da što bolje se socijalizuju, da što bolje uđu u život i da nemaju nikakve poteškoće. I roditelji su uključeni u rad udruženja. Roditeljima najviše znači podrška. Najviše deci, deca su centar svih naših svetova, ali roditelji su ti kojima najviše znači ova podrška. Podrška je u smislu pomoći oko skupljanja dokumentacije, upućivanje u različite institucije, upućivanje na specijalističke preglede, razmjena iskustava između roditelja je jako bitna, jer ne odgovara svakom detetu svaki neuropsihijatar ili svaki psiholog, tako da oni zaista ovde imaju širok spektar tema o kojima razgovaraju i razmenjuju svoja, nažalost, bogata iskustva, ali za njih jako bitna. Zadovoljna deca, srećni roditelji. Detetu i nama roditeljima mnogo prija ovo i samo neka bude ovako i sve je ovo dobro. Osim ga čini što mnogo čine za decu sa posebnim potrebama i sa mokranim roditeljima i svim ostalima, to je nešto posebno, što, ali mnogo stvari čine za tu decu i trude se isuviše mnogo. I mimo svojih mogućnosti, mislim da čine isuviše mnogo i ne znam, na obraz i na ovo i na ono, da mole da bi što više uradili za decu. Ja sam trenutno pisala Dragoj našoj lepoj, srećna nova. A zašto baš lepoj? Zato što nam je draga, zato što je sve ovo uradila za nas, ne za mene, za njih dve. Prvenstveno za njih dve i za moje dobro, što i dosta mi je pomogla, evo mogu i one da kažu, pošto Tamara želi. Šta mi mama kaže, ti se dosta ovde opustila, ti se dopada ovde? Da. Šta ti se najviše dopada? Dopada mi te sve, da, pogotovo drugari. Za kraj večeri okićena je novogodišnja jelka.
Sandra sad. Toplina, otvoreno srce i osmesi su ono što, zahvaljujući Lepi Pirgić, čini udruženje Zagrljaj uspešnim. Moj kamer.